Nenad Aleksić Ša proslavlja rođendan u zadruzi i obradovao se poklonima koje je dobio svojih najmilijih. Kako se čestitke više ne unose za drugarima zbog njihovih postupaka, Ša neće vidjeti što mu je brat poručio. Brate moj, srećan ti rođendan, želim ti svu sreću ovoga sveta. Ti znaš da mi dišemo kao jedan, ja osjećam tvoju bol. Vidim i osjećam da si tu nesrećen, da te ta veza, odnosno greška što se tu desila, čini nesrećnim. Ja ti pre svega želim da pronađeš svoj mir. Mislim da to može samo ako se posvetiš samom sebi. Da dobro razmisliš o svemu, da pronađeš onog starog sebe. Da budeš onaka kako te ja poznajem. To tu, to nisi ti. To što se desilo, tu treba da se završi i ostane tu. Pa kada izađeš odatle da počneš da gradiš novi život. Malo po malo. A znaš da sam ja tu kada ti je dobro, da se s tobom radujem i kada ti je loše, ti pomognem da sve to prebrudiš. Šta se desi u Vegasu, ostaje u Vegasu.